Dobro večer svima, ja sam Milorad Damjanović i govorit ću vam poeziju. Drago mi je što sam ovde. Prva pesma koju ću vam govoriti je pesma Vojislava Ilića Sveti Sava. Ko udara tako pozno u dubini noćnog mira na kapiji zatvorenoj Svetogorskog manastira? Već je prošlo tamno veče i nema se ponoć hvata. Sedi, oci, kaluđeri, otvorite mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a odmora slabe noge, klonulo je moje telo. Umorne su moje noge. Ali krepka volja moja što me noćas k vama vodi da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i porfiru i sad evo svetlost tražim u skromnome manastiru. Otvorte mi, časni oci, manastirska teška vrata i primite carskog sina ko najmlađeg svoga brata. Zaškripaše teška vrata i nad njima sova prnu i skreštanjem razvi krila i skloni se u noć crnu. A na pragu hrama svetog, gde se Božje ime slavi sa buktinjom upaljenom, nastojnik se otac javi. On buktinju gore diže iznad svoje glave svete i ugleda čudeći se bezazleno boso dete. Visoko mu bledo čelo, pomršene guste vlasi, ali čelo uzvišeno božanstvena mudrost krasi. Za ruku ga starac uze, poljubi mu čelo bledo i kroz suze prošaputa: primamo te, milo čedo. Vekovi su prohujali, od čudesne one noći, vekovi su prohujali i mnogi će još te proći, ali to dete još te živi, jer njegova živi slava. Jer to dete beše Rastko, sin Nemanjin, Sveti Sava. Druga pesma koju ću vam govoriti je pesma Srbija na dlanu, napisala je Nadežda Milošević. Pradedovi nam u nedrima začeto seme pravde ponesoše. U rodnu ga njivu posejaše. Istinom utopliše. Zalivah u suzama ojađenih majki. I izraste cvet najlepši od svih cvetova. I dadoše mu ime Sloboda. Pa kad te neko prijatelju za Srbiju pita, reci: Srbija i sloboda simboli su jednog naroda. Naroda koga je učiteljica života ugnezdila između zapada i istoka kao žilu kucavicu balkanskog krvotoka. Kidisaše na Srbiju sve do naših dana i jala i vrana. Jer Srbija je kičma Balkana. Srbija je kamen spoticanja levima i desnima koji bi da je slome i satru i njome potpale đavolju vatru. Srbija nabere veđe. Ne možeš, satano, preko moje međe. Pa kad te neko prijatelju za Srbiju pita, reci: Srbija je zemlja malena, u kojoj se i buklija i panaja, i tuđa muka golema na dušak ispije, u kojoj i najskrivenija tajna tajnovita nije. Tajne se u Srbiji dozivanjem s brda na brdo prenose. U Srbiji javom tajnama prkose. Sve nesreće i ljute rane Srbiji su tajnama nanete. A tajne ne rastu u Srbiji. Tajne vole tamne vilajete. Pa kad te neko prijatelju za Srbiju pita, reci: Srbija nije žar ptica koje treba polomiti krila. U njenim gnezdima odnjihale su ptiće i
Primicova Julija i Vrdnička vila. Na njenim krilima razmahalo se Brankovo kolo, pa Srbin zaigra i tanec i šotu, i polku, i oro. Srbin bi da braća budu jug i sever. Da brat sa severa južnom bude dever. Kad te neko, prijatelju, za Srbiju pita, reci, Srbija je i nadžak i namćer kad joj u dušu takneš. Kad joj kamen međaš podmuklo pomakneš. Kad joj se na epsku trpnju lukavo podsmehneš. Kad joj ime i obraz pod noge metneš. Srbija je zemlja bundžija sa jabukom u ruci. Pitam te, prijatelju, zašto se podsmevaš srpskoj muci? U ime čije kulture ne želiš miran počinak srpskoj deci? Sad ću vam reći jednu ljubavnu. Napisao je Aleksa Šantić i zove se Ne vjeruj. Ne vjeruj u moje stihove i rime kad ti kažu, draga, da te silno volim. U trenutku svakom da se za te molim i da ti u stabla urezujem ime, ne vjeruj. No kasno, kad se mjesec javi i prelije srmom vrh modrijeh krša, tamo gdje u grmu proljeće ljeprša i gdje slatko spava naš jorgovan plavi, dođi, čekat ću te. Kad na grudi moje priljubiš se čvršće, osjetiš li, draga, da mi tijelo dršće i da silno gorim ognjevima svijem? Tada vjeruj meni. I ne pitaj više, jer istinska ljubav za riječi ne zna. Ona samo plamti, silna, neoprezna. Niti mari, draga, što stihove piše. I završit ću pesmom jednog od mojih omiljenih pesnika, Brane Petrovića. Zove se Jeste, dođu meni moje lude bubice. Jeste, dođu meni moje lude bubice. Salete me neke crne ulice, ali zato ćeš ti, kao stara kučka, skapati negde posle dobrog ručka. Jeste, pošašave kad moji damari. Jeste, spopadnu me užasi i darmari, ali ti si za mene pročitana knjiga i ko te sad čita, baš je mene briga. Jeste, mnogi pamte moje pjane zore, jeste. O meni se priča sve najgore, ali tebe od jutra ne čeka pesnik koji te je za noć voleo 2 veka. Jeste, jesam širio laži kao bubu, jesu mene mrtvog videli u klubu, ali kao i uvek kad god sam to hteo, čim je svanulo, ja bih oživeo. Sad, u šumskoj kući zbratimljen sa šumom, poručujem 300 čajeva sa rumom. Ali to je samo slučajno. Onako. Jeste. To je zato da ne bih zaplako. I moram ti reći, već šenulim umom, dobra stvar ti čajevi s rumom. Još da si ti tu, zveri moja davna, bila bi to čajanka nepojmljiva, slavna. Koleginica Milena Pavlović. Svetog Pavla Korinčana. Ako jezike anđelske i čoveče govorim, a ljubavi nema, onda sam kao zvono koje zvoni ili kao praporac koji izviječi.
Iako znam svo proroštvo, iako imam sve tajne ovoga svijeta, iako imam svu vjeru da i gore premještam, a ljubavi nema, ništa strano. Iako razdam svoje imanje svoje, iako prodam tijelo svoje da se sažeže, a ljubavi nema, ništa mi ne pomaže. Ljubav dugo trpi, milokrvna je, ljubav ne zavidi, ljubav se ne veliča, ne nadima se, ne čini što ne valja, ne traži svoje, ne srdi se, ne misli o zlu. Ljubav se ne raduje nepravdi, raduje se istini. Sve snosi, sve vjeruje, svemu se nada, sve trpi. Ljubav nikada ne prestaje. Proroštvo i ako će prestati, jezici ako će umuknuti, razuma ako će nestati, ljubav ne. Jer mi sada nešto znamo i nešto prorokujemo, a kad dođe savršeno, onda će prestati što je nešto. Kad ja bijah malo dijete, kao dijete govorah, kao dijete mišljah, kao dijete razmišljavah. A kad postadoh čovek, odbacih djetinstvo. Tako sada gledamo kao kroz staklo, zagonetku. A onda ćemo licem k licu. Sad poznajem nešto, a onda ću poznati kao što sam poznat. A sad ostaje vjera, nad, ljubav, a ljubav je najveća među njima. Ja ću vam sada govoriti pesmu Kada te ostavi ona koju voliš. Kada te ostavi ona koju voliš, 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 prvo osjetiš jedno ništa. Prvo osjetiš jedno ništa. Prvo osjetiš jedno ništa. Prvo osjetiš jedno ništa. Zatim osjetiš jedno ništa.
Zatim osjetiš jedno ništa. Zatim osjetiš jedno ništa. Zatim osjetiš jedno ništa. Idem da prošetam. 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 Kud ćeš po kiši? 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 Ja volim kišu. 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 Uzmi kišobran. Uzmi kišobran. Uzmi kišobran. Uzmi kišobran. Uzmi kišobran. Uzmi kišobran. Ne treba mi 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 kišobran. Idi onda kad si lud. Idi kad si lud. Idi. Kad si lud. Idi. Kad si lud. Idi kad si lud. Idi kad si lud. Idem. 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 Idem i kisnem. I kisnem. I kisnem. I kisnem. I kisnem. I kisnem. Kisnem. I svi gledaju kako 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 kisnem. I nije mi više ništa. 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 Ništa me više ne boli. I ništa me više ne boli. I ništa me više ne boli. I ništa me više ne boli. Samo jedno malo ništa. Samo jedno malo ništa. Samo jedno malo ništa. Kada te ostavi ona koju voliš. Milena Pavlović Barili, Mesečeva rosa. Rasplela sam duge kose sa hiljadama vitica. To je bio težak posao koji ja nisam mogla privesti kraju. Jer one su se bile splele sa granama drveća kroz koje sam prolazila trčeći. Učinilo mi se
da opet vidim svoje lađe, ali one su otišle. Dok sam ja spavala, podigle su sidro i otišle su. Sve. A san je tako divlji i treba ga goniti danima i danima, biti strpljiv, ne drhteći, ne dišući, ne misleći. Ali dok sam ja spavala, oni su otišli u rat. I sada, kome da pišem? A mogla sam biti mala plava devojčica, u cvijeću rezede, među belim krilima golubice. Devojčica koja se igra sa odjekom na obali jezera Ogledala. Avaj, sačuvala sam svoje detinjstvo, opaljeno od morskih priča, samo u svojim rukama. A možda sam ih mogla još stići. Možda sam mogla trčati brže od srca ili pojahati konja da bih izgubila što manje vremena. Ali nije stvar u tome. Kad malo bolje porazmislim, njih je oluja odnela, jer oblaci imaju tako čudnovat oblik, kako zora nije granula. A ja nisam imala svoju posadu, nisam je unajmila, jer ljudi su bili pijani, ljudi su klicali, ljudi su se tukli zbog jedne jedine reči, zbog sitnice, ćuteći. Mogla sam da vidim njihove hitre pokrete na beloj fasadi. Avaj, sačuvala sam svoje detinjstvo samo u svojim rukama. Ja ću vam sada reći monolog poručnika Tasića iz kultne predstave Ateljeja 212 Sveti Georgije ubij vaš dahu, po tekstu sjajnog Duška Kovačevića. Čast mi je obavestiti vas da ćemo biti na položaju koji će sačekati glavni neprijateljski udar. Do tog položaja odavde sa Padina Cera ima ravno 28 kilometara. Te kilometre ćemo, kada viknem za mnom, braćo, preleteti. Mi pripadamo bataljonima strategijske rezerve. To znači letećim bataljonima. Bićemo uvek tamo gde je najteže. U našoj vojsci austro-ugarske novine pišu na prvim stranama da smo dronjavi, opančarski bataljoni. Ismejavaju nas. Rugaju se sirotinji, jer smo vekovima po rovovima u blatu do guše na njihovim graničnim položajima kao psi čuvari. Dok se Evropa gradila, zidala, dok je Evropa pevala, dok je Evropa pljačkala, otimala i uništavala malobrojne sirote narode kao što je naš. Srbija danas ima 4 miliona duša, Crna Gora 280.000,
Austro-Ugarska 55 miliona. Oskar von Počerek sedi u Tuzli, pije konjak i lupeta kako će rat trajati samo 2 nedelje. Rešili su, veli, da nas pobiju, pregaze i mrtve na zlatnom poslužavniku odnesu 16. avgusta u Beč za rođendan caru Franju Josifu. Po Oskarovom planu mi treba da budemo jedan od poklona glavatom Josifu. Glavat Josif ima sve lovačke trofeje, samo mu nedostaju glave mrtvih opančarskih bataljona. Godinama prete, godinama vrište kako Srbija mora doživjeti čelično kupanje. Ja nikada ništa smrdljivije i poganije nisam čuo od toga da jedan narod treba da bude okupan čelikom. Zato vam sad ponavljam, neki oficiri će poštovati međunarodni sporazum o ratnim zarobljenicima, ja zarobljenike neću imati. Svi moji zarobljenici bit će pobijeni u pokušaju bekstva. Ko mi na decu krene, neće stići da digne ruke, da se preda. Dobit će metak posle čela. Tu! Dakle, vojniče, kad ispališ svu municiju, a neprijatelji dalje nastupa na bajonet, kad ti polome nož, na ruke, kad ti polome ruke, na zube, kad ti izbiju i posljednji zub, napadaj, a kada te smrtno pogode, gledaj da im padneš na sred puta, da te preskaču, da te pomeraju, da im i mrtav smetaš. Najviše na svetu mrzim da vidim živog podoficira i mrtvog vojnika. Dakle, podoficira ko čujem da vikne, Jureš, braćo, ubiću na licu mesta. Viče se, za mnom, braćo! Za mnom, braćo! Tako podoficir viče kada je iza njega 100 vojnika. Tako viče kad ostane sam i juriša. Zatim, ako ste ikada čuli za reč povlačenje, od danas je zaboravite. Tu reč dok ste pod mojom komandom, dok su nam kuće i deca i grobovi predaka na pogled udaljeni, tu reč zaboravite. Svi se mogu povući, svi mogu da promene položaje, mi ostajemo ovde. Za mene postoje 2 komande. Komanda vrhovne komande i komanda moje zemlje. Zemlja je iznad svake druge komande, a ona ne naređuje ni korak nazad. Ko se osvrne, ugledat će cev mog pištolja i to će mu biti poslednje što je video. Ja i vi smo, braćo, od kuće krenuli mrtvi. Mi nemamo šta da izgubimo. Ako Bog da pobedimo, u ovom ratu ćemo se roditi. U ovom ratu branimo otadžbinu, zemlju otaca naših i borimo se za sinovinu, zemlju sinova naših. Između otadžbine i sinovine nas nema. Jel jasno? Kad pitam jel jasno, hoću da čujem da je jasno. Jel jasno? Jasno! Podnarednik će nastaviti sa obukom i reći vojsci da se redovno brije. Ako već nemamo čizme, sapun i britve imamo, da ne budemo sutra i dronjavi, opančarski, neobrijani bataljoni. Bravo! Sada ću vam govoriti mostarske kiše, Pere Zubca. Svi volimo Peru Zubca i volimo godine kada su padale te mostarske kiše. Kada smo se udvarali devojkama, kada su devojke zamišljale da su one ta Svetlana.
Mostaru sam voleo neku Svetlanu. Jedne jesam. Jo, kad bi znao sa kim sada spava, ne bi mu glava. Ne bi mu glava. Kad bi znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi. Ne bi mu zubi. Ja, kad bi znao ko to u meni bere kajsije još nedozrele. Govorio sam joj, ti si derište, ti si balavica. Na sve sam joj govorio. I plakala je na moje ruke, na moje reči. Govorio sam joj, ti si anđeo, ti si đavo, telo ti zrelo. Šta se praviš, svetica? Padale su svu noć neke modre kiše nad Mostarom. Nije bilo sunca, nije bilo ptica. Ničeg nije bilo. Pitala me, imam li brata, šta studiram, jesam li Hrvat, volim li Rilkea, ma sve me je pitala. Pitala me, da li bih mogao sa svakom tako, sačuvaj Bože. Da li je volim, tiho je pitala. Padale su nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, ali nije htela to da čini. Nije htela ili nije smela, vrag bi je znao. Jesen je. Ta mrtva jesen na oknima. Njene oči ptice. Njena bedra srna. Imala je mladež. Mladež je imala... ne smijem da kažem. Imala je mladež, mali, ljubičasti, ili mi se čini. Pitala me da li sam Hrvat. Da li devojku. Volim li Rilke, ma svašta me pitala. A na okno su ko Božićin zvončić moga detinjstva zvonile kape, a noćna pesma tekla tihano niz donju mahalu. Ej, Sulejmana othranila majka. A ona je prostorila svoje godine po parketu. Njene su oči bile pune kao zrele breskve. Njene su dojke bile tople kao mali psići. Govorio sam joj da je glupava, da se pravi važna. Svetlana, znaš li da je atomski vek? De Gaulle, Gagarin i koje stari, ma sve sam je govorio. A ona je plakala. Ona je plakala. Vodio sam je po Kujundžiluku, po Aščinicama. Svuda sam je vodio. U pećine je skrivao, na čardak nosio. Pod mostovima se igrali žmurke. Neretva, Štrebica. Pod starim mostom Crnjanskog joj govorio, još što je divan, šaputala je što je divan. Kolena joj crtao u vlažnom pesku, smejala se, tako vedro, tako nevino, ko prvi Ljiljan. U džamije je vodio, Karađoz beg mrtav, predmrtav, pod teškim turbetom. Na grob Šantića i cveće odnela, malo plakala kao i sve žene. Svuda sam je vodio. Sada je, evo ovo leto, sad sam sasvim drugi. Pišem neke pesme u jednom listu. Pola stupca za Peru Zubca. I ništa više. A padale su svu noć na Mostaru neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, ali nije htela to da čini. Nije htela ili nije smela, vrag bi je znao. Ni ono nebo, ni ono oblačje, ni one krovove, bledunjavo sunce izgladnjelog dječaka na Mostaru ne umem zaboraviti. Ni njenu kosu, njen mali jezik kao jagodu.
njen smeh što je umeo zaboleti kao kletva. Onu molitvu u kapeli na Belom bregu, Bog je veliki, govorila, ne živeće nas ni one teške modre kiše, o jeseni, besplodna, njena jesen. Govorila je o filmovima o Jamesu Deanu, sve je govorila malo tužno, malo plačljivo o Karenjini. Govorila je, ako Lloyd Griffiths ne bi umeo ni mrava zgaziti, smejao se, pa ti si glupa, on je ubica, ti si dete. Ni one ulice, one prodavnice poslednjeg izdanja Oslobođenja, ni ono grožđe polusvelu izlozima, ne umem zaboraviti onu besplodnu gorku jesen nad Mostarom, one kiše. Ljubila me po cijele noći. Grlila me. I ništa više. Majke. Ništa drugo nismo. Posle su opet bila leta. Posle su opet bile kiše. Jedno jedino malo pismo iz Ljubljane. Otkud tamo? Ni ono lišće po trotoarima, ni one dane. Ja više ne umem, ne mogu izbrisati. Piše mi, pita me šta radimo, kako živim. Imam li sad devojku, da li ikad pomislim na nju, na onu našu jesen, na one kiše. Ona je i sad kaže, ista kune se Bogom, potpuno ista, da je verujem, da se smejem. Davno sam prokleo sebe, a i do nje mi baš nije stalo. Klela se, ne klela, mora se tako. Ne vrede laž. Govorio sam joj o Ljermontovu, o Šagalu, sve sam joj govorio. Vukla je sa sobom neku staru Cvajgovu knjigu, čitala popodne, u kosi je bilo zapretano leto. Žutilo, sunce, malo mora. Prve joj noći i koža bila pomalo slana. Ribe zaspale u njenoj krvi. Smejali smo se. Dečacima što su skakali sa mostova za cigarete. Smejali smo se jer nije leto, oni skaču, baš su deca govorila. Pa mogu umreti, mogu dobiti upalu pluća. Onda su dolazile njene ćutnje. Duge. Preduge. Mogao sam slobodno misliti o svemu, razbistriti Spinozu. Sate i sate mogao sam komotno gledati druge, bacati oblutke dole niz stenje. Mogao sam sasvim otići. Neku daleko otići. Mogao sam umreti onako sam u njenom krilu, samljiv od cviju. Mogao sam se pretvoriti u pticu, u vodu, u stenu, sve sam mogao. Prste je imala dugačke, krhke, beskrvne, hitre. Igrali smo se bubamara i skrivalice. Svetlana, izađi, eto te pod stenom, nisam valjda ćorav. Nisam ja blesao, ajde šta se kaniš, dobit ćeš batine. Kad je ona tražila, mogao sam pobjeći i u samu reku našla bi me. Namiriše me, kaže, odmah, pozna me dobro. Nisam joj verovao, ma valjda je stalno ćurila kroz prste. Volela je kestenje, kupili smo ga po rondovu, nosila ga u sobu, vešala končice. Volela je one ruže, one jesenje. Ja sam joj donosio, kad sve ostavljala ih u neku kutiju, pitao sam je, šta misli o ovom svijetu? Veruje li u komunizam? Da li bi se menjala za Natašu Rostovu? Svašta sam je pitao, ponekad glupo, znam ja to i tekako. Pitao sam je, da li bi volela malog sina, recimo plavog. Skakala je od ushićenja, hoće, onda odjedanput padala je u neke tuge, ko mrtvo voće. Ne sme, ne bi to ona ni za živu glavu. Vidi ti njega, misli tek tako, kao da je ona pala s Jupitera. Ko je to, recimo, Zubac Pera, da baš on, a ne neko drugi. Taman posla, kao da je on u najmanju ruku Brandu ili takvi. Govorio sam joj, ti si glupa, ti si pametna, ti si anđeo. Sve sam je govorio.
Ništa mi nije verovao. Ništa. Vi ste muškarci rođeni lažovi, vi ste hulje, svašta je govorila. Padale su neke modre kiše nad Mostarom. Stvarno sam volao tu svetlinu, jebila sam. Kad bi znao za kim se da spavam, ne bi mu glava. Ne bi mu glava. Kad bi znao ko je sad ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Kad bi znao ko to u meni bere kajsije još nedozrele.